Policajac je pokušao da legitimiše napadače, jer je posumnjao da se pripremaju za pljačku prodavnice, stoji u zvaničnom saopštenju. Dodaje se da su bili naoružani, pa su službeniku policije oduzeli pištolj, oborili ga na zemlju, tukli i ispalili hitac prema njemu. Policajac je od udarca zadobio povrede grudnog koša, stomaka i glave. Nakon ukazane pomoći, pušten je u stabilnom stanju kući, rekli su u Kliničkom centru Vojvodine. Nezvanično, u pitanju su tri osobe iz Beograda, romske nacionalnosti, a policajac je 30-godišnji AA iz Sremske Kamenice, prenose agencije. A policija je imala posla i na Telepu, gde je uhapsila VS 1988. Godište iz Temerina, neposredno pošto je pokušao da opljačka menjačnicu. Tereti se za pokušaj razbojništva, a u roku od 48 sati biće izveden pred sudiju.